Srbija je do pre nekoliko godina bila uspavana zemlja propale privrede i urušene ekonomije, a bolja budućnost je zvučala kao bajka, ali stvari su se promenile. Reforme koje sprovodi Srpska napredna stranka sa svojim liderom Aleksandrom Vučićem vratile su ljudima veru i nadu u život u Srbiji. Svi smo svedoci dolaska novih investitora, otvaranja novih radnih mesta, obnove, izgradnji, popravke puteva, ulaganja u infrastrukturu i ogromnog uloženog truda da se Srbija vrati i da joj se vrati ugled koji joj pripada. Zahvaljujući njemu, u Srbiji se manje priča, a mnogo više radi. Sopstvenim primjerom motiviše druge. Narod mu veruje. Dokazao je da sve što radi, radi u interesu građana Srbije. On ne razgovara o problemima, već ih rešava. Uvek teži da nađe najiskreniji odgovor, a ne onaj koji najbolje zvuči. Dame i gospodo, uvaženi prijatelji, pozdravimo predsednika Vlade Republike Srbije i predsednika Srpske napredne stranke, gospodina Aleksandra Vučića. Dame i gospodo, dragi prijatelji, ako mogu samo na jedan sekund da vas zamolim da sve te naše divne zastave, naše stranačke, naše državne, narodne, naših prijatelja, samo da ih na sekund spustimo i da pokažemo celoj Srbiji koliko je ljudi danas u Novom Sadu, da ljudi vide. Hvala vam mnogo. Hvala. Hvala što ste u ovolikom broju došli. Hvala vam jer znam da nema ljudi koji su gladni politike. Ima ljudi koji su i dalje siromašni, gladni, čekaju na svoja radna mesta, čekaju na svoju priliku. A ja sve što mogu da vam kažem, to je da smo u prethodnih nepune dve godine dali sve od sebe, radili svakoga dana, radili naporno i postavili temelje normalne i pristojne Srbije. Srbije uvažene svuda u svetu, Srbije koja drži do sebe, koja ponosito, čvrsto, nedvosmisleno i dostojanstveno brani i štiti svoje nacionalne i državne interese. Ali Srbije koja je gradila mir, koja je gradila stabilnost, koja je bila sidro sigurnosti u celom regionu. Uspeli smo takođe da posle gotovo bankrotstva dovedemo zemlju dotle da danas joj više nikakva opasnost od toga ne preti. Da dovedemo zemlju do toga da vam danas Svetska banka kaže da Srbija u ovoj godini ima najmanje 1,8% plus 1,8%, jer za vreme ovih drugih je imala minus, ne 1,8, nego minus 3,6. Da sada imamo plus 1,8, da će biti više, a već do godine plus 2,5 i opet kažu da će biti više. I ja im kažem, bit će još više i još bolje. A već ovo je značajno bolje nego što je to bilo u vreme onih koji su opljačkali našu zemlju. I ja na to mogu da vam kažem samo jedno. Jedno veliko hvala na trpeljivosti i strpljenju, na tome što ste znali da se teška bolest leči teškim lekovima, da ne možete lažima i neistinama da pobedite
ono što je najteža bolest i što nam je ostavljeno u amanet. I danas slušam sve one koji bi da nas pobede, možda će i da pobede. I kao što vidite, dragi prijatelji, ja to izgovaram kroz osmeh. A znate li zašto izgovaram kroz osmeh? Zato što znam i za sebe i za mnoge druge koliko smo vredno radili, koliko nam je čista savest, koliko se nismo obogatili, koliko ni jedan Heterlend nismo opljačkali, koliko deci nismo uzimali, već smo davali onoliko koliko smo imali i koliko smo mogli. A vidite, dragi prijatelji, kolika je nervoza kod nekih drugih. Gotovo jedino što umeju da govore u poslednjih nekoliko dana, danas i juče se to pojačalo. Jedino što pričaju, jedino što izgovaraju je lažeš Vučiću, Vučiću đubre, Vučiću suno vratio si zemlju, Vučiću pederu, Vučiću ovakav, Vučiću onakav. A od njihovog programa i od njihovog plana, kao što vidite, dragi prijatelji, ostala je samo mržnja. Ostala je samo mržnja i ništa više. Kod mene takvu mržnju nećete da vidite. Ja im se s osmehom obraćam i kažem, ako budete dobili narodno poverenje, čestitamo, izvolite, doći ćete na bolje mesto i u državu koja bolje izgleda i u kojoj su financije uređene, za razliku od onoga što ste vi nama ostavili. Ali vas samo molimo, nemojte da širite mržnju ako vam narod ne ukaže poverenje. Jer 16 godina ste imali poverenje. 16 godina iz one tamo zgrade upravljali ste Vojvodinom i doveli ste do toga da 26 od 44 opštine budu ispod proseka Republike Srbije u bogatoj Vojvodini. Pa kako ste to uspeli? Pa nije za to neko drugi kriv. Pa nije 16 godina Vojvodinom upravljao neko drugi. Vi ste upravljali svi zajedno. I danas je neko drugi kriv. Vidite, što je najgore, oni govore kao da smo mi zajednički to radili ili delimo tu krivicu. Šta da radite? I u tome se ljude razlikuju. Neki mogu da gube vlast s osmehom, a neki moraju da se drže za fotelju po svaku cenu do poslednjeg trenutka, kao da brane život, kao da brane sve što imaju. Nije vlast sve što imate. Obraz i čas su mnogo važniji od svake vlasti. I zato nećemo nikoga da molimo i ni pred kim da plačemo. Oni su, dame i gospodo, dragi prijatelji, optuživali nas za to kako nekima popuštamo u svetu, a onda su rekli kako smo opet za nekakvu ekstremnu politiku, a mi smo sve vreme samo štitili naše interese. Srbija je suverena, nezavisna i slobodna zemlja. Srbija je zemlja koja se nalazi na putu za Evropsku uniju. Hoćemo da pripadamo tom tipu društva, ali Srbija štiti svoju slobodu i svoju nezavisnost. I kada danas u Briselu Hrvatska neće da se izjasni i neće da pruži podršku Srbiji na njenom evropskom putu, neki očekuju da ćemo nekoga da molimo. Nijedan telefonski poziv neću da uputim. Nikoga nećemo da molimo. I ni na čije ultimatume nećemo da pristojemo, jer imamo svoj obraz, imamo svoju zemlju. I nećemo da menjamo zakon koji je dobar zato što se to Hrvatskoj hoće. Istovremeno, Srbija je ljubomorno čuvala svoju vojnu neutralnost. To će nastaviti i u budućnosti. Ne zaboravite, Srbija je jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije Ruskoj Federaciji. I to smo mogli samo zato što smo bili slobodni, suvereni i nezavisni. Zato što nismo imali one koji će kao u lutkarskom pozorištu da vam pokreću i vode poteze na političkoj sceni Srbije. Zakleo sam se na Ustav Srbije.
Zakleo sam se na vernost građanima Srbije i interesima ove zemlje. I zato vam danas kažem, dragi prijatelji, možete da vidite zato nervozu kod mnogih, jer su mnogi očekivali i u našoj zemlji i van naše zemlje da će ovi izbori da im budu velika prilika da oslabe našu koaliciju, našu listu Srbija pobeđuje i da posle toga mogu da upravljaju iza zavese i senke onako kako oni hoće, onako kako oni žele, da Srbija više nema jaku vladu, da mogu Srbiji da nameću uslove kakve hoće i kada razgovaramo sa Prištinom, da mogu Srbiju da ponižavaju uvek i u odnosima u regionu, da mogu Srbiji da nameću stvari koje Srbija inače ne bi mogla i ne bi smela da prihvati. E, takvu bi Srbiju mnogi želeli. A mi imamo pravo i samo hoćemo Srbiju koja će da bude ugledna i poštovana i Srbiju koja će da se bori za sebe. Srbiju koja će da ima jaku vladu, jer samo jaka vlada može da izvede Srbiju na pravi put. Samo jaka, snažna vlada uz široku podršku građana može da uradi dobre stvari za našu zemlju. Vidite, zašto je naš slogan Ujedinjeni možemo sve? I zato sam ja vama, dragi prijatelji, zahvalan. Jer i kada je trebalo da branimo našu zemlju u Ujedinjenim nacijama, kada su hteli da nam kažu da smo genocidan narod, pa i da je naša država to počinila, to se odnosilo samo na sukob dva plemena u svetu, do sada Hutua i Tucija. Niko drugi nije bio za to optužen i osuđen takvom političkom rezolucijom kao što je trebalo da budu Srbi. Usprotivili smo se i pobedili smo u Savetu bezbednosti. Takođe smo pobedili i UNESCO-u. Takođe smo pobedili kada nam je Hrvatska uvela jednostrane sankcije ovde na Batrovcima. I tada smo pobedili. Ali smo pobedili jer smo mi bili ujedinjeni, jer smo verovali u snagu Srbije, jer smo verovali u našu budućnost, jer smo znali da samo tako možemo da pobeđujemo. Maja je danas govorila o dva puta. I tačno imaju dva puta. Jedan put je u prošlost i vidjet ćete da se u toj mržnji, toj nervozi, u tim ružnim rečima, u svemu tome što ni jednog sekunda neću da im izgovorim. I nemojte da se osjećate uvređeni kad vam najneobrazovaniji, kada vam najgori u našoj zemlji sole pamet kao da su akademici, kao da su Harvardovci. Prećutite, okrenete glavu, jer mi smo pristojni ljudi. Mi smo pristojna Srbija i hoćemo normalnu, modernu i pristojnu Srbiju. I pustite ih da nas vređaju. Pustite ih. Nisu oni zbog toga nimalo jači, neće biti nimalo bolji i nimalo uspešniji. Dragi prijatelji, mi smo krenuli u oporavak Srbije koji nije nimalo lak. Imaćemo još bezbroj problema. Naš put nije popločan cvećem. Popločan je upravo tom borbom za budućnost i suprotstavljanjem prošlosti. Jer to u prošlost bi nas vodili i oni iz vremena pljačkaških privatizacija, a i oni drugi koji jedino što znaju to je kako da se sukobljavaju sa svima oko nas. I njima ne odgovaramo. Iako smo im pomogli, iako smo i njihov obraz čuvali, iako smo čuvali obraz Srbije, jer iako su nam politički protivnici, nismo dali da se neke institucije svetske iživljavaju nad našim građanima. I bolje je da budete naši politički protivnici, bolje i da nas pobedite na izborima, nego da mi sebe osramotimo i da svoju državu urušimo. Tako se ponaša ozbiljna država, tako se ponašala Srbija. Ali ćemo isto tako, dragi prijatelji, umeti da kažemo ne takvoj politici. Uvek ste dobrodošli ovde u svoju Srbiju. Uvek će Srbija da brine o svakome od vas. Ali nećemo tu politiku. Hoćemo politiku budućnosti. Hoćemo politiku odgovornosti. Juče sam bio u Vladičinom Hanu. Daleko, to je 420 km odavde, od Novog Sada. Malo naše mesto. Pre 20 godina imalo 28.000 stanovnika, danas 21.000. Kao i mnoga mesta u Vojvodini, kao mnoga mesta u srednjem, južnom Banatu, kao mnoga mesta čak i u severnom Banatu.
i deo njih u Južnoj Bačkoj. Izgubili su sve. Sve fabrike su im uništene posle 2000. godine i opljačkane, kao i u mnogim mestima u Vojvodini. Juče smo doveli, otvorili dve fabrike, dve obnovili, počelo je da radi nešto, 1200 novozaposlenih ljudi. Grad živi, sve vrvi od ljudi. I kako ja da sakrijem svoju sreću posle toga? Niko srećniji i ponosniji zbog tako nečega nije bio. Ko će da bude? Ko će da bude srećniji, ponosniji i zadovoljniji od mene kada ovde uskoro budu otvorene i kada obe fabrike počnu da rade punim kapacitetom, Lir i Delfaj, posle gotovo 40 godina se otvaraju u Novom Sadu. Gotovo 40 godina 5000 ljudi na takav način nije bilo zaposleno. A evo, neki ljudi su ih doveli, neki ljudi su molili da dođu i u Novi Sad, kao što su molili da dođu i u Vladičin Han i u svaki drugi deo Srbije. To je naš posao, da se za to borimo. Nema tog izveštaja koji ćete da vidite, a za koji će da kažu da je Srbija u minusu. Nema ga. Nema te Svetske banke, tog MMF-a ili bilo koga ko će da vam kaže da je Srbija loše radila. I na svetskoj listi, Doing Business listi, za popravljanje poslovnog ambijenta porasli smo za 32 mesta. Ove godine ćemo za novih 10 do 15 mesta. Čekajte, ljudi, ne može sve preko noći. I ja znam da su ljudi u Srbiji nestrpljivi. Znam da su ljudi nestrpljivi i znam da je to zato što teško žive. Ali vas molim da pogledate samo rad, da pogledate posvećenost i gledajte, ipak se vidi da se stvari pomeraju i da stvari idu na bolje. I stvari će biti bolje i zajedničkim radom to možemo da uradimo. Hoću, dragi prijatelji, da vam kažem još jednu stvar. Svi ovi koji žele slabu vladu Srbije, lako se ujedinjuju. Ujedinjuju se toliko lako da ni sami ne verujete kako i koliko to jednostavno ide. Pre neki dan videli ste onu njihovu lakrdiju od lažnog incidenta ili incidenta. Ko zna koga je napravio, da ne budem eksplicitan, na beogradskoj jednoj pijaci. Videli ste tu u jednom danu u 3 sata na osnovu lažiranog snimka, falsifikovanog snimka, svi od Demokratske stranke do Sande Rašković Ivić, nije važno ko je, svi su imali isti zaključak. Mrzimo Vučića, on je to izazvao. A šta sam izazvao? To da su oni neke ljude negde napali i da su negde nešto falsifikovali. Bilo im je potrebno 2 ili 3 sata da se ujedine. Oko fotelja, dragi prijatelji, samo da to ozbiljno razumete, biće im potrebno 3 minuta da se ujedine. I nikakve razlike između njih po tom pitanju nema. I nikakve ideologije tu nikakve nema. Jedino što će da rade, samo da se dočepaju vlasti. Pa vidite koliko vlast vole, vidite kako je ne daju. Ne može, džabe i narod da odluči, džabe i narod šta god hoćete da kaže, oni to ne mogu da dopuste, ne mogu da podnesu. Ne mogu ni sportski, ni džentlmenski, ne mogu kao političari odgovorni to da podnesu. Zato idu te psovke. Umesto njihovih psovki, ja im garantujem da ćemo mi brinuti i o njima, i o njihovoj deci, i o njihovoj budućnosti, i da će živeti i u mnogo boljoj Vojvodini, i u mnogo boljoj Srbiji, nego što su oni nama ostavili. Takođe, hoću da se zahvalim svim penzionerima u Srbiji, svim penzionerima u Vojvodini, svim penzionerima u Srbiji, da se zahvalim na velikoj žrtvi, na tome što ste dobro razumeli državu, na tome što ste znali zašto država određene stvari mora da radi. Sad vam kažem, uspeli smo da stabilizujemo javne finansije, penzije će, kako je Milan rekao, biti samo veće, stabilne, sigurne, redovne u dan i samo veće i samo veće, kao i plate u javnom sektoru. Ali moramo da radimo i moramo da radimo i morat ćemo da radimo još više. Hoću još jedan put, dragi prijatelji, da vas zamolim da spustite te naše divne zastave,
da vidim koliko vas je. A i vi iz Bačke Palanke na sekund samo spustite zastavu. Ne vidim ništa od vas. Hvala što ste došli u Novi Sad. Hvala vam, dragi prijatelji. Hvala vam na svemu. Hvala vam na velikoj ljubavi, podršci i poštovanju. Hvala vam na... Hvala vam na ogromnoj snazi koju nam dajete. Hvala vam na tome što vas ne vodi mržnja, već vas vodi odgovornost i ozbiljnost i ljubav prema otadžbini. Srbiju ćemo da čuvamo, Srbiju ćemo da štitimo, Srbija će da bude ugledna. Vama i vašim porodicama želim sve najbolje. Beskrajno vas poštujem i volim. Mnogo vam hvala na ovakvom gostoprimstvu, na ovakvom dočeku. Živela Srbija! Srbija pobeđuje!